Rekrutacija vojske zadovoljava potrebe Rusije, ali njena snaga treba da bude veća. Ovo mišljenje je izneo zamenik šefa Saveta bezbednosti Ruske federacije Dmitrij Medvedev u intervju ruskim medijima, uključujući TAS. Po mom mišljenju, u ovom trenutku uspešna odbrana naše otadžbine odgovara mešovitoj vojsci zasnovanoj i na rekrutaciji i na ugovoru, rekao je on. Naša vojska treba da postane veća i objavljeni su parametri njene snage, to je najmanje 1,5 milion ljudi, naglasio je zamenik predsjednika Saveta bezbednosti. Medvedev je napomenuo da je izvođenje specijalne vojne operacije najznačajnije uticalo na pristupe formiranju oružanih snaga Rusije jer se snaga vojske ispituje u periodu ratnih dejstava.